Dobrodošli u edukaciju Anksioznost od A do T. Sa vama ću podeliti neke smernice za sve vas koji se suočavate s anksioznošću. A od čega početi nego od početka? Od tog ako. A možda još preciznije od šta ako? Šta ako je jedan od glavnih, ako ne i glavni, sinonim za anksioznost? Ako često odustajete od planova zato što čujete sebe kako započinjete rečenicu sa šta ako, susreli ste se s anksioznošću. Šta više, vrlo dobro se poznajete. Ako posjedete tu veštinu da povežete misli tako da kao produkt dobijete katastrofalan scenario, svima drugima malo verovatan, ali vama jako realan.